Zdravo, Hajrudin, ja sam Zlatan. Otkad sam čuo tebe, mislio sam puno na tebe i izvini što ne mogu da dođem, ali imam mali poklon za tebe. Potpisao sam moj autograf tu i hoću da znaš da ja mislim puno na tebe i daću ti ovu majicu isto što sam igrao juče u utakmicu i dao sam 2 gola u ovu majicu. When the time comes, I'll go to swimming, yes, I love you.